E pa čao drugari, evo vidite, policijski sat je u toku, ili čas, ili kako god hoćete, skidam masku i pušim, vi to nemojte, jer bla bla bla, jel, sve znate. Evo, da me nije sinoć streamovao Simi, verovatno me ne bi bilo ovde, ali možda me neće ni biti, ko da je to bitno. Danas ću vam ispričati neku malu pričicu, kao u Beogradu nema više javnog prevoza, ali su organizovali nešto kao, pa ne znam, čudan neki prevoz, nešto ujutru od, ne znam, da li 7 do 8 i onda od pola 6, kad je policijski čas, već znači to više samo mogu da koriste neki sa dozvolama, bla, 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 bla. I tako ti ja jutros pokušam da koristim taj prevoz i u stvari najbolje da pozovemo našeg reportera iz prošlosti. Ja se nadam da nas on ne čuje, a i što da nas čuje, evo tu je. Halo, da li se čujemo? Halo, halo. Izgleda nas ne čuje. Evo divno jutro, bez gradskog prevoza, a čekamo koridorski prevoz. Sad ćemo vidjeti kad će da nađe, nema ga u aplikaciji, nema ništa. Samo koji moraju da rade. Ipak se čujemo s našim reporterom. I evo autobusa, pogledajte kakav je to prizor. Uozbiljite se reporteru, nemojte da zvižnite. Evo, dolazi autobus. Pogledajte. Ima čak i natpis ulaz. Poslednja reč tehnike, evo unutra vidite da je to sve krcato, ne može da se nađe slobodno mesto. I Da, ušao sam u pogrešni, zamao da odem tamo gde ne treba, ušao sam u L32, a ja treba da čekam L13, to su nove linije i jebi ga kad ne gledaš, ali na vreme sam izašao, tako da. Tako da jebi ga, ništa nije bilo od tog prevoza, posle više nisu išli. I ja sam se nekako snašao, nije bitno kako, ali eto, to bi bila tam neka mala pričica, verovatno je dosadna, šta ja radim. Bit će bolje, kažu, i ćao. Sad treba pritisnuti i ćao.